U prvom kontingentu je bilo 50 doza za okrug, posle smo dobili još 120, znači ukupno 170 doza. Mi ponedeljkom imamo podatke sa terena koliko je dato doza i mi smo očekivali da će biti više, tek 33 doze. Od toga 18 u uzrastu iznad 15 do 19 godina, a ovo ostalo u uzrastu od 9 do 14 godina.